Kršenje zakona o javnim preduzećima nastavljeno je i tokom 2019. i 2020. godine. Ovaj zakon koji je trebalo da prekine partijsku kontrolu nad javnim preduzećima i netransparentnost, te da dovede do profesionalizacije upravljanja, zapravo nikada nije do kraja primenjen. Na republičkom nivou nisu sprovedeni konkursi za izbor direktora svih javnih preduzeća, ni nakon usvajanja prvog zakona o javnim preduzećima koji je predvideo takvu obavezu iz 2012. godine, ni nakon usvajanja novog aktualnog zakona iz 2016. godine. Danas, od 34 preduzeća u kojima je trebalo da se sprovedu i potom dalje redovno sprovode konkursi, njih 9 ima direktore izabrane na konkursima. U većini ostalih ne samo da su direktori u VD stanju, već je davno prošao i zakonom maksimalno dozvoljeni rok trajanja VD stanja od 12 meseci. To ukazuje na nepostojanje političke volje da se zakon sprovede u ovoj oblasti, tačnije na političku volju da se zakon ne sprovede i da se zadrži stanje u kome su direktori lako smenljivi i podložni direktnom političkom uticaju i partijskoj kontroli. O tome svedoče i nedavna izjava Aleksandra Vučića da on ne da da se VD stanje ukine, ali još više i činjenica da gotovo 4 godine po isteku roka nisu usvojeni podzakonski akti koji je trebalo da regulišu stimulisanje profesionalnih direktora javnih preduzeća kada ostvare dobre poslovne rezultate i da regulišu obuku članova nadzornih odbora u oblasti korporativnog upravljanja. Istraživanje na lokalnom nivou koje je transparentno sprovodila na uzorku u 6 navrata u posljednjih 7 godina pokazala su da su konkursi sprovedeni i da se redovno sprovode u procentualno nešto većem broju lokalnih javnih preduzeća i javnih komunalnih preduzeća. Istraživanja, međutim, ne nude dokaze da je čak i tamo gde se konkursi formalno sprovode prekinuta partijska kontrola i da je ostvaren veći nivo profesionalizacije. Stanje na nivou lokalnih samouprava, odnosno lokalnih javnih preduzeća, je s druge strane daleko lošije po pitanju transparentnosti. Zakon o javnim preduzećima propisuje obavezu objavljivanja niza dokumenata na sajtovima preduzeća. Ne samo što se svi podaci u velikom broju slučajeva na lokalu ne objavljuju ili se redovno ne ažuriraju, već i dalje 8 godina nakon uvođenja ove obaveze pojedina lokalna javna preduzeća nemaju svoje sajtove.